Kladovski zdravstveni centar uhodava se u integrisani zdravstveni informacioni sistem koji će morati da zaživi i u sektorskim ambulantama u 13 mesne zajednica u opštini Kladovo. To podrazumeva da se pregled kod izabranog lekara mora zakazati, a njegova je obaveza da prosledi uput i zakaže termin za pregled ili dijagnostičku proceduru u svakoj ustanovi u kojoj postoje definisani slobodni termini. Za sada je problem što sve sektorske ambulante nemaju informatičku opremu za vođenje elektronskog kartona, ističe dr. Borislav Petrović, direktor zdravstvenog centra u Kladovu. Mi smo se suočili sa određenim problemom nedostatka opreme. Država je siromašna, nije izdvojila dovoljno para za to i onda je ostalo na nama da se na neki način snađamo i mi smo uz pomoć našeg stalnog donatora gospodina Gušatovića uspeli da pribavimo još 15 računara, monitora i prateće opreme. Kupili smo dovoljan broj štampača, međutim i naravno lekari već desetak dana rade u tom novom integrisanom informacijskom sistemu, ali se pojavljuje problem sa lokalnim ambulantama zato što i tamo rade doktori i tamo dolaze ljudi na pregled i onda su ti ljudi uskraćeni za uput u elektronskoj formi. I shodno tome našao sam potrebno da ovaj razgovor obavimo, da još jednom pozovemo narod na strpljenje, da ih zamolim da budu strpljivi, jer i nama, znači kako lekarima, tako i sestrama, potrebno je vreme da savladamo ceo taj program, da prvo mi naučimo kako treba, da bismo onda edukovali i druge. Ideja je bila da tamo gde zdravstveni centar ne može da pokrije sektorske ambulante određenom opremom, da lokalna samouprava, tačnije lokalne zajednice pomognu i imali smo poziv iz Rtkova, znači ljudi su se već organizovali pa su rekli, odmah su pitali šta je potrebno, a potrebno je da svaka sektorska ambulanta bude obezbeđena adekvatnim računarom koji može da priđe internetu. Pored računara i štampača, neophodan je adekvatan internet sa odgovarajućim protokom, jer u određenim mestima naš, to jest internet koji nama treba, nije jednostavno dovoljan, pa lokalna samouprava preuzela na sebe obavezu da kontaktira operatere i da pojačamo tamo gde je signal slab. Problem opremanja informatičkom opremom prepoznala je lokalna samouprava, jer će se uključiti u njegovo rešavanje. Kad sam izložio problem predsedniku opštine, gospodinu Čušulanoviću, on je imao razumevanja, pošto poprilično povećavamo obim našeg posla, fali nam trenutno jedan ozbiljni server, tako da će lokalna samouprava da donira te server do kraja godine, a zajedno sa mesnim zajednicama da pokušamo da do kraja godine opremimo mesne ambulante kako bi doktori mogli nesmetano da rade i da te ljudi koji dolaze kod doktora budu tretirane kao i drugi koji dolaze u Kladovo. Novine u sistemu zdravstvene zaštite sigurno imaju za cilj da poboljšaju uslove koje se nude pacijentima, odnosno smanjit će se gužve i nepotrebno čekanje u hodnicima i ispred ordinacija. Mi smo svedoci da ljudi već godinama predugo čekaju da bi došli do doktora do kojeg žele. Znači, naša je obaveza da na početku svakog meseca kreiramo termine. Kada ljudi žele da dođu do svog izabranog lekara, onda izabranih lekara ih pregleda, kreira, naravno, vodi postojeći karton i elektronski karton i onda svi uputi prema određenim doktorima također se zakazuju. Znači, ljudi tamo negde posle nove godine, kada sve bude zaživilo, neće više čekati red, svako će imati svoju satnicu, znači ako treba u 12.15, u 12.15 biti pregledan, imaće svojih 15 minuta za pregled ili kako doktori odluče ako im za taj pregled treba više vremena. I ja lično smatram da je ovo dobar sistem, odavno ga priželjkujemo. Najzad, eto, došlo je vreme da i mi budemo na neki način zapad, jer na zapadu ovo funkcioniše već poodavno. Ono što također treba reći, znači da bi došli do izabranog doktora, ljudi moraju da pozivaju call center, znači moraju od kuće da zakažu, još jedno vreme će biti tolerisano, moraće znači svako da zakaže kod svog doktora da bi zauzeo termin, u protivnom će morati da čeka da svi koji imaju termin završe, pa onda tek na kraju. Da ne bude zabune, ovo važi za pacijente koji dolaze u redovnom postupku.
za pacijente koji su hitni, za njih i dalje postoji ista procedura, oni se javljaju hitnoj službi, ili ako je hitan, on može preko reda kod svog doktora, ali se primenjuje procedura za hitne slučajeve i u tom slučaju se ne čeka, naravno ne menjamo ništa u našem radu i dalje radimo isto. Za nas ima mnogo više posla, zato sam i hteo da još jednom zamolim naše meštane da budu strpljivi, jer i mi smo ljudi i mi učimo i za nas je to prilična novina. Zakazivanje pregleda kod izabranog lekara sada je u call centru, a obavlja se pozivom na broj fiksnog telefona 801-458. Uskoro će u funkciji biti mobilni telefon, tako da će se zakazivanje pregleda obavljati efikasnije.